Evo to je. To je ovo jutarnja priča o ovoj dečici. O porici Dimčić. Jutro si bilo između 2 i 5 stepeni. Hladno. Videli ste gde spavaju, gde spava Miran. Hajde ljudi da pomognemo, aman. Hajde ako je moguće. Nisam te pitao kako se zove kuca. Azra. Kako? Azra. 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 Bravo. Polako, polako da ne padneš, polako.